Agdeste, bre, braća moj. Danas ćemo kidati malo igrice. Ljudi, ostavite like i subscribe na ovaj video. Ako vidite još neke kompilacije, izbacio sam Ronaldinho vs Zidane. Ako želite još tako, na primjer, Ronaldo vs Messi, opet ostavite like. Mi ćemo biti... Šta kažete da nam dođe Salah, ha? Ajde, mislim da želimo da nam dođe Salah, samo da ga nađem. Salah, gdje. Nema Egipta. Evo ga Egipat. Egipat, idemo. Znači, Mo Salah. Bežbe. Ljudi. E, snijam? Da, snijam. Dobar. Bežite reklame, zašto ste ovdje, zato što mi kvarite jedan klip. Ljudi, ja ne mogu snimiti klip, da mi ne dođu reklame. Beži! Beži! Ljudi, ovo mogući? Ajde, igrati s ovim koga šišam. Ajde, Mo Salah. Op. Pa trči mali. Ola, trči lih, sine. Nije, ovo je Jovanić neki. Ne, Jona Zivec. Ne znam. Opa, kako sam se proševo, prosteran. Izbacio ga, jedan šut, ništa. Dobro. U ovom klivu ćemo se zezati. Opa, ukradena lopta za... Mislim, ja normalan. Go. Maš se go? Je, baka prase. Pišite u komentarima da želite još pesama. Ajde, Juki. Juki je jači. Juki. Moj Juki. Pas. To. To, pas. Oj, ja, opraz nogi. Sad ako bude gol, ništa. Opa, ništa. Opa, evo još, opa, šanca. Opa, šut jedan. E, ništa. Štete, gledajte o kako sam prošao. Ali, nažalost, feuš. Šta ću, evo, već... Tek je 33. minuta, a ja završim skoro teko, sine, ali normalno. Sad, ne. Sad, pas. To. Pas. Ne. Šta radim se, ja zezam ovdje. Pa daj, rekao sam da ću se zezam. Op. Koja prilika? A sam ih obruko, ljudi. E, mislim, Egipat... A ja sam mislio da igram za Egipat, ne oni. Dobra, šta ću... Želim ja da budem Egipat. Opa. Sad. Dribbling. Unutra. Pas. Loš pas. Sad idemo jedno uklizavanje. Ajde, uklizavanje. Opa, kako kradine lopte. Sad pas. Koji dobar pas. Sad pas. Sad trči, glupane. Reši, mama te teši. To je to. Ostavite subscribe. Beži bre. Beži. Ništa ti kupim. Mrš. Mrš bre.
É, Tarko. Idem sad 2-0, 2-0. E, moj mo, Salah. Salah je nadaljio, ljudi. Op. Da li će uspjeti da pas? Pas. Ništa. Bojim nešto oko. Rip Danilo. Nešto imate više klipova. Kuman, šajim se pre. Oj, jao, sad je blizu, sad je blizu. Ukradimo se. To, sad, izbi, pas. Bolji, pa kome? Dobro, ajde, uhvatio sam. Op. To. To. Ne. Sad, ukazanj. E, ovo je crveno čist. Ništa crveno, haha. Ovo, brat, bilo čisti za crveni, ali dobro. Ja sam ja toliko glup. Opa, ni, a kako je izašlo, ljudi? Pišite u komentarima da li je izašlo pas. To. Op, dribling. Pa ne, land pas. Ljudi. Op, kradi. Ništa. Opa, stiže, stiže. I sad uklisaj. E, bre, jo. Dobro, brani, komun. Opa, ispucava majstor, ali kraj. Kraj utakmice, pobjeda. Evo, opet igramo. Op. Odmah idemo se, proševamo. Opa, opet krademo loptu. Sad neki šut. Zašto, majmune, zar? Ovo je najveći majmun ikad. Gle, lik ne šutira, pa. Koji je ovo majmun? On neki Austrijanac, zberate koji je gluv. Op, za malo. Sad, znači, klizamo. Bestrka. Klizaj, klizaj, majstor, to. Ti nisi majstor, ti si mrš. Ti samo čovjek koji treba se kaže mrš. Kome treba se kaže mrš? Pa tebi, glupane! Bravo, gaš. Jedan like za Gošu. Ajde, molim vas, ostavite jedan like za Gošu i komentar i subscribe i Goš, jel bude sretan. Evo ga, pas. Ukreni se, to. To, mačko, to, sad pas. Ne znam kome si dodao, ali dobro, ajde sada, pas. Ne znam opet kome si dodao, ali ajde, piči, majstore. Krade, ljudi, krade. A kradi. Sunđer Bobu jedan. Crni kart. Šta ćeš, ajde? Uf. Op. Guras. Gures, opa. Znači, Goša napravi najbolji sina. Sad, na maks. Junki. Ajde, Junki. Lagano, ljudi. Junki, lagano, znači. I stop. Hui. Like za Junkija. Za Junkija, ne za Junkija. Junki! Ajde više. E, treba sam mi da primim, treba sam. Meni sad da se ubijem. What? Aha, gotovo polu. Prvo poluvrijeme. Njihov auto kreće. Evo ga. Pa bolji spasine. Op.
igračka. Ne, vezu i zgodno. Long pass. Op, sad se okreći, okreći, okreći. Sad, na mesis za šut. Preslabo, preslabo. Mislim da opet korna, nije. Evo ga. Ništa. Ono sam promukao, pa zavod ne pričam. Opa, evo ga, radi loptu. Opa. To, majstor, ajz, pas. To, pas. Pa komu će da pas, majstore? Ništa. To je slik sponovo se ne... Op! Ništa. Žuti karton. To za crvene. Eko, prilika. Sinjao sam ga na pucu. Mislim da je naša lopta. A ne, gotovo tako. Ljudi, to je to što se tiče ove epizode. Nadam se da ste uživali. Do tada veliki pozdrav i ćao.